Ništa, ja bih s vama čestitala ekipi na ISE na jednoj borbi, jedna jako kvalitetna utakmica, kao što su rekli, ne prenosi se s džabe derbi kola. Želim da čestitam mojim devojkama, stvarno znali smo da nas očekuje ovde možda čak jedno od dva najteža gostovanja. Mislim da smo u nekim situacijama odlučujućim pametnije donijele odluku i da je to presudilo. Želja je postojala s jedne i s druge strane, naravno, ali eto, mislim da smo bile pametnije u nekim situacijama koje su, da kada su nas ekipa ne ise stizala, da pametno napravimo i da se odlepimo na još. Želim sve najbolje u daljem nastavku, kao i mojim devojkama, da spremamo za dalje. Ništa, pre svega da čestitam protivnicima na zasluženoj pobedi. Ovoj svojim devojkama na jednoj fenomenalnoj borbi, stvarno dobra utakmica. Imali smo preveliku želju da igramo i nekako držale taj rezultat do nekog 55. minuta. E, onda je tu malo koncentracija pala, neke nesmotrene greške, ali dobro, tu je da naučimo neku lekciju. Lepo je što se ova utakmica prenosila jer je stvarno bio derbi. Ništa, mi nastavljamo dalje da još jače radimo, da treniramo i da što bolje rezultate pružimo u daljem toku takmičenja. Teška utakmica, mnogo mi je drago u ovoj pripremi utakmice da su devojke bile svesne koliko nas težak posao čeka ovde. Ja sam siguran da ne znam ko će još da uzme bodove u Nišu. Ekipa Nise igra kvalitetno, imaju kvalitet igrački, dobro su spremne, dobro trkački, stvarno mislim da ne mogu sad, malo sam pod stresom, 4-5 razlike smo došli da nerešeno, da procenim baš koliko je kvalitet, ali znam da su jedne i druge devojke trudile da daju maksimum i za prvo kolo mislim da negde i nije bilo loše. Što nas sami tiče, mislim da je utakmicu rešilo Jođine odbrane zadnje 4-5 minuta, stvarno mislim da je ona ta koja je, eto, uz našu sigurnu realizaciju napravila razliku, tako da, eto, možda je i presudilo, mi smo odigali možda više egal utakmica u ovom pripremnom periodu, tako da smo već proživljavali ove situacije gde vodimo pa izgubimo, vodimo pa nastignu pa pobedimo, vodimo pa nastignu pa pobedimo, tako da, eto, možda nam je to neko iskustvo, ne znam stvarno koliko ekipa nisu odigala ovakih egal utakmica u pripremnom periodu, mi jesmo i možda nam je to pomoglo u ovim nekim ključnim trenucima. Sećam se što se niko nije povredio s jedne i sa druge strane, ekipe Nise želim da cele sezone prođu bez povreda i da se vidimo zajedno u play-offu. Atmosfera u Paličaju? Kao i uvek, ja sam i prošli put, ja izvinjavam se, stvarno, i mnogo cenim nišku publiku, stvarno, 6-7 godina sam dolazio kao trener Pazove, 6-5, evo sad, ovo mi je peta sezona u Superligi, kako dolazim kao trener Inđije, niška publika je neko ko poznaje rukomet, razume rukomet, poštuje publiku protivnika, tako da, stvarno, ja sam uvek počastovan kada dođem i vodim bilo koju ekipu ovde u Nišu, tako da nemam šta da kažem za primjer. Pre svega bih čestitao kolegi na jednoj fenomenalnoj utakmici. Ono što smo očekivali, to se i desilo. Znali smo da će biti jedan praznik rukometa, da će biti jedna borba do poslednje lopte i tako je bilo. Evo, ajde, malo ovaj rezultat na kraju, 29-25, probali smo tu na kraju malo da ih stisnemo, malo da probamo da ukrademo neku loptu, eto, da napravimo nešto, ali nismo uspeli, pa je s tim, eto, u vezi ovaj rezultat možda malo i previsok za kraj, ali nebitno je dalje 2, 3 ili 4, bitno je da se igrala jedna dobra utakmica, da smo i gubili, da smo stizali. Presudile su, jeste, upravo je kolega kad kaže da je te dve, tri odbrane, ali ja mislim pre svega kad gledam statistiku, 13 izgubljenih lopti, mi imamo danas 6 u prvom poluvremenu, 7 u drugom, mislim da u jednoj derbi utakmici to ne može da se dopusti, da je to puno, čak bi bio spreman da kažem da to mora da se na pola smanji, nekih 6 bi možda i uspeli, ali već 13 je puno, tako da vidi se da je Inđija uigranija ekipa koja je duže vremena zajedno, nas su te tehničke greške koštale, to je to hvatanje dodavanje između devojaka, nisu još u punoj toj formi, nisu još tu na pravcu dodavanja, ali dobro, rekao sam, za 2-3 kola sigurno da će doći sve na svoje, što više utakmica to bolje. I nadamo se sve boljim i boljim igrama. Drago mi je da je niška publika došla, drago mi je da podržala ove devojke, nadam se da će dolaziti i dalje u ovom broju, čak i u nekom još većem broju, jer ove devojke to zaslužuju i siguran sam da ih neće razočarati.